Novi datum ročišta za unapred pripremljeni plan reorganizacije Tigra AD trebalo bi da bude uskoro poznat. Tigar AD ima veliki broj poverilaca i direktor Vladimir Ilić se nada da će se naći kompromis za otpis dugova i da će UPPR imati privatizacionu budućnost. Ja sam uvek optimista i ovaj put sam optimista, iako je to veoma obiman posao jer je Tigar imao neverovatan broj dugova i poverioca, ali mislim da ćemo uspjeti u tih 6 klasa da napravimo većinu, da taj UPPR napokon prođe i da ovi radnici i ja u ostalom budemo sigurni u tu budućnost. Mislim da smo na pragu da je ovaj UPPR takav da ima neku privatizacionu budućnost i da će zbog toga i naši poverioci pristati na takvu vrstu nekog kompromisa gdje će biti u nekom delu namireni i da će Tigar nastaviti da živi i radi poslije tog UPPR-a uz otpis dugova apsolutno i neku stabilnost. U Tigru AD posluju fabrike Tigar obuća, hemijski proizvodi i tehnička guma, koje su do sada bile strateški partneri državi. A evo, mislim da smo se mi sami uz potpuno razumevanje vlade izborili da dobijemo taj status, pre svega ovim poslovima koje radimo. Ne očekujemo od države finansijsku pomoć, najviše očekujemo da nam pomogne da rešimo pitanje dugova i veoma sam srećan kad mogu da kažem da imamo apsolutno razumevanje Ministarstva privrede, Vlade Republike Srbije i našeg gradonačelnika Vladana Vasića i da svi radimo na iznalaženju rešenja kako da okončamo i te neke dugove iz prošlosti, a borimo se da od države ne tražimo sredstva i da ne uzimamo iz budžeta ako nam to nije potrebno. Evo, upravo očekujemo neke mere za preduzeća u postupku privatizacije za prevazilaženje posljedica COVID-a i uskoro ćemo imati vesti i u tom planu, ali država koordinira sa Tigrom, razmenjujemo mišljenja i pomaže nam kad god je to potrebno i uvek nam je pomogla da prevaziđemo situacije. Cilj je, ističe Ilić, da radnici budu uposleni, da fabrike rade punim kapacitetom, da zaposlenima nisu ugrožena radna mesta i da se zaposli još radnika.